ovo je sad jako malo, jako malo. Ne znam, ili je možda još rano. Ranije je bilo jako lepo, jako ispunije. I ljudi su više obraćali pažnju na našu svetinju koja nas čuva ovde u banji. Čula sam da je mnogo lepo i zdravo i onda došla sam da probamo, da vidimo. Kad na svetiliju držiš noge u vodu, ne bole te noge cele godine. Po čemu se ovogodišnja proslava Svetog Ilije razlikuje u odnosu na prethodnu, to je što će ove godine trajati dva dana. Mi ćemo i sutra i subotu imati kulturno-umetnički program, imat ćemo nastup Čede Markovića i također ponovo će Godfathers nakon glavnog koncerta imati svoj nastup. Naravno, Vitezovi će tu biti do 4. augusta, tako da ceo vikend će ljudi moći da uživaju u Niškoj banji. To je drugačije, ranije smo se uvijek ograničavali na jedan dan. Glavna atrakcija su konjički sportovi, đustranje i klasično borbe vitezova, streličarstvo, lukarstvo.